Tako da, brat moj, moja braća, idemo. Fermi, da mogu da te ustruo, da. Idemo, nemoj, molim te da žutem. Jebote dan. Veliki pozdrav svima, moje ime je Sone i dobrodošli, bratine, u novi klip. Danas igramo ponovo Fortnite i radimo jednu mnogo dobru stvar u Fortniteu i danas je tu sa nama brat ko? Impe. Što ti je Impe? Pa zato što se retard. Ja retard, jel retard je jedan. Marš konju. Uglavnom, bratine, lajkujte ovaj video, subscribeujte se na kanal, ukoliko to ne uradite, Impe, šta, nećemo više snimat za YouTube. Znači, slušaj, ajde što neće Impe, već što ja neće snimat, razumiješ? Matematička formula, šta ti? Znači, ako ne lajkujete video i ne subscribeujte se na kanal, gotovo, ja prestajem sa snimanjem. Uglavnom, a vi koji lajkujete za vas? Tako je, za vas, znači hvala, uglavnom, zipa sad ovu, igramo nevjerovatnu trku, ovu trku, vjerujem da ćete sad svi pitati, ej Sone, ko je pravi ovu mapu, odlična je ovo ono, a možda i nećete, bože moj, nema veze, znači ovu trku smo lično Impe i ja pravili, znači potrošili smo malo više od sat vremena za ovu trku i iskreno, znači Begi, što ti je bolan, što ti je konju? Od ovo ćemo mi početi, gdje nam startuj, znači Sine, da igramo? Hoćemo start? Jesi spreman? Slušaj, odmah i sad. Nisi spreman, svi vi koji ne lajkujete niste spreman, ajmo lajk. E sad možete. Tu, pa lajkovali, jeste lajkovali, znam ja da jeste, znači aj sad Impe, start. Evo nas, krećemo, Impe, da li si ti spreman da izgubiš ovu trku? Pogledaj mogu danstvenog kvada, vidi kako god ti. Ma debolan, pusti tu, inače ako malo slabije čujete Impe, to je iz razloga tog što je sad 4 ujutru, znači u 4 ujutru mi snimamo video, opa Sinek, opa jebem li ti mrvu u pičku, jebem li ti fes, vraćaj se nazad, neću uspjet 100%. Znači moram se vratiti. Uspio. Šta si bolan uspio? Uspio, govna sam uspio. E, nek si ispu u konju jedan, sad ćemo da vidimo što ne ta. Jebem li ti mrvu u pičku, Impe, i ja sam poginuo, brat moj. Šta da se radi? Alo, šta tu radiš? Nisam poginuo. Pa nisam ni ja poginuo, evo me do tebe konju. Šta ćemo sad? Evo, eto. Oj, dobar, vraćamo se na staze, idemo dalje. Gledaj, vidio sam uredio lijepo, gledaj, majmun jedan. Ma nema šta, majmunčino jedna, znači, aj gore da vidiješ košore, ta caku, cik cak i tu. To, sad ću ja te regur. Šta je ovo? A de, konju, jedan pa polako, stani. Oj, pa gdje sad majmune? Šta se ovo uradio? A, pa majmune, pa ovo ti je caka večanstvena. E, konju, pusti konju. Oho, ovo si ti dodavu neke strelce. Oho, ovo si ti pravio, da vidimo šta si ti ovdje napravio. Joj, sekunda imao sam ošćaj neki da bi mogao da izdati. U konju jedan. Joj, konju jedan. Čuj, što sam ja, konj, ti si ovu pravio, ovaj dio mapi. Čuti, jebim te u usta, vidi ovu. Aj, konju onaj majmunski. Nisam se zaledio! Kako ti nije zaledio? Veće ovo imunije. I šta ću ja sad? Bježi konju jedan, sad ću ja uspjet. Nisi uspio. Bolje, ovo Impe, ne mogu izaći. Odledi se, to lučko. Šta radiš tu? Majmune, majmunski, šta sad? Ujoj. Kobaj, šta sad ne znamo šta sad? Ja ba, tu malo razumiješ za klipa, moramo malo razumiješ šta sad i tu. Opa, gdje nemoj se gura? Ne kaže se šta sad nego gdje sam. To, majmune, ajde zdravo, ajde sačkaj se. What the fuck? Ne, pade i ja, nisam ljud namjerno, nisam 100%. Pao sam i ja, gotovo. Moram se respawnat. Sinek, ajmo ponovo, ajmo sad sve iz početka. Sve iz početka. Što ti je konjidova, kako si jel ti izgubio? Majmune. I čut, znači ljudi moji vidjeli ste šta je se desilo, ispali smo iz ovog ritma da te pitan i opet pijelamo ovdje. Dobro, udari u drvo. Udri u gume, pa nije i Sone džaba postavio ovoliko tu legende. Šta je? Jess? Joj, ja gledam, Jess ti bila? A tu bus? Kako ide? Šta sad? Čuš šta sad, opet i šta sad, nemoj se praviti dva budala, znači. Ma nisam bila. Ajde polako. Pogide opet. Uj, je smotan, majko moja mila, ljud moj, šta se ovo dešava. Znači, jest da smo mi pravili mapu, ali kao što vidite, nije baš toliko jednostavna i...
pokušat ćemo publishovat pa da imate kod. Eto, znači, ako želite da vam damo kod ove mape, svi dole u komentarima pišite hoćemo, hashtag hoćemo kod i ide, znači, Begi, mislim, mi ćemo sve da uradimo što je našoj mogućnosti da tako kod je, tako je, tako dobijete tako. Što prije. O, ajde, ajde, budalobolan, pa ajde, niste ja čekat do zori. O, međeda. E sad, ovdje moram zakočiti. Ne, zakoči, dobar smjer, tenzija. Aj ti sad prvi dole. Benzija. Malo prije sam se ja za... Benzija. Ajde, bolam, benzija, tenzija, za lijet se dole. Evo me. Opala. Ne. Dobar, jebem li ti fest. Da ti ne primiš. Ma između rešetaka. Pa i ti si dobio. Oho, odaja. Ma između ovih, bolam, govan. Što ću sledom? Oj, uspio, jedva nekako, udario sam u ivicu. Evo, kližem sad dole. Joj, prevrnu se, prevrnu noga, mater. Ne. O, Impe, ja sam nebo, ja sam zaglavio. Zaglavio, ne mogu se oglavio. Dobar, pič polako sad. Slušaj, ja i zaboravio za ovo, tu, ovo. Oj, dobar, nešto ljudi moji baca, nešto baca ovdje previše. Evo ga. Ne guraj mi još i... Neću, majmune, jedan. Uglavnom, ljudi, sad ovo što ćete da vidite, bolje da ne vidite, jer ovo mi uspjeli nismo... Znači, pazite ovo, mi ovo uspjeli... Znači, ono što ste vidjeli na thumbnailu... Ono što ste vidjeli na thumbnailu nije clickbait, međutim, ja moram da uzmem checkpoint, odlučili smo da stavimo... Tačnije, da postavimo checkpoint, što te reče, majmune, iz razloga tog što ovo iskreno... Nemoguće iz prvog pokušaja da prijeste, osim ako vas ne useri, mada čisto sumnjam, prosto ne vjerujem. Tako da, brat moj, moje braća, idemo. Serim je da Bog da te usru, da. Idemo, nemoj molim te da te useri. Jebo te dan. Impe. Nemoj to, majmune. Čuti, pa šta da radim, nisam ništa srušio, čuti. Vidiš da, skloni ovaj kvad. Nemoj, majmune, halo. Poginuo! A, šta je konju jedan? Kome ti, jel ti da me, šta mi to reče? Ništa. Jesi li to rekao opet da Bog da poginu? O, da Bog da i ti poginu konju jedan, ajde polako. Ma što, gore, alu, ne, ja htio boost, Impe. Opala! Jebem te u usta ja. Opala! O, jebem te u usta. Vidite ovo, vidite ljudi ovo šta sam uradio. Nemoj mi sad smijeta. Nemoj, jes govne, Impe. De bud pička, de bud pička, polako igra. Ne, nemoj biti pička, to sam htio da kažem. Nemoj biti pička. Uzela checkpoint, boli me briga. Pa kakav checkpoint, o. O, vidio. Jesam li sjebo? Ja šta sam? Vidi, jesi. Murš, majmune. Ma šta radiš? On je u konci. Šta radiš, budalo? Znači, ljudi, moramo sad malo uvijek poubijat, razumiješ, na kraju, međutim... Alo, Impe. Ma smir tenzije, budalo, ubit ćeš me, jebe mi ti fest, dođi vamo ako smiješ na Megda. Dođi. Ne. Vidi ovo, ne mogu te hitova. Ne. O, jesi dobio hit? Aha. Materi, koliko imaš helte? Koliko imaš helte? Jel? Mrš. To je, hashtag što ne prošta. 80 helta, ne vjeruješ, vidit ćeš u klipu. E, slušaj, nešto ozbiljno ti kažem. Šta je, ajde. Govno, evo ti nula majmunema. E, nije, nula već je dvica. Evo ti. To, hashtag Impe brat pukova, ajmo dalje. Hoću reći, bratine moje, ne idemo, to je to sve što se tiče ovog klipa. Evo ti nula konju, majmunci. Dobro je, majmunci, imaš te na paketiću. Znači, bratine moje, izvinite ukoliko je video malo kraći, to je iz razloga tog što je trenutno 4 ujutru kada snimam ovaj video, znači tek šta da se radi. Nadam se da ste uživali u ovom klipu, ako jeste obavezno, ali obavezno ga lajkujte, subscribeujte se na kanal i veliki i da posjetite Impeta. Veliki pozdrav. Hvala svima. Soneta. Boj.